I počnimo, ljudi, pa ja Srbi ovdje dovršiti moj novi video na kanalu. Danas ćemo igrati Clash Royale. Treba mi punjač. Evo, ako mi treba hitno telefon, jer sam dobila poruku koju sam pročitala. Nemamo ovdje nikakve poruke i snimam samo da znaš. Evo šta ima novo, Clash Royale. Da uključimo. Čekaj, izađemo iz ovoga. Idemo da odigramo par battle. Ovo arena. Neću ovo da bacim. Čak malo počeo. Ne! Joj, ne! Koja sam nesreća. Joj, Pavle, nesreću. Koja sam nesreća. Ovdje gubim 100%. Sad počinjem aktivno da snimam, sutra će biti jedan video o... Imam sad odmah, sačuva sam ovo. Što radi Valkyria? Ja, ne! Što? Koji noob? Mora se brati. Joj. Joj, koji sam ja debil. Koji sam ja debil. Čekaj da uđemo na neki drugi klan. Snad. Gdje je to što ja hoću? SMLD FORCS. I ljudi, morat ću stopirati snimanje nakratko. Evo slučaj, vrati šta sam uradio. I evo našao sam taj prav što sam teo. Kuca svako.
L, D, F, O, R, S, E. Čekaj sam dignu koja je. Čekaj sam dignu sliku. Evo, našao sam i sliku ovaj. Malo da porću. Bože. Zašto nigdje ne mogu da na meda. Another med. Ronaldo 7, Dušan, Anđela Di Lercio, Kurt Mare. Nigdje... Ljudi nigdje ne mogu da nađem taj kao što hoću. Čekaj, aj neki peka klan će doći. Na kraju. Nazvat ćemo ga Skeletona Arma Jo Ćao, eto. Ali izgleda nemam para. Neću. No. Čekaj da uđemo, ući ćemo. I idemo u jedan bet. 2 na 2. Neka. Ne znam da li će neko doći. Ne verujem da će neko doći. Nema nikoga, tako da idemo ovako. Najobičniji bet, 2 na 2. Neko mi poslao poruku na Messengeru. Sada Garić. Čuti majka bre, nemoj da mi prekidaš da snimam. Ja volim svoje protivce, koje još nemam. Valkyrija jedna. Brate, koliko je dobro skeleton barrel. Nema šanse da nas pobedi. Možda ima. Ima balon neko njega. I fireball. Skinuo smo jedan tower. Nećemo to da bacimo.
Njemci i to. Joj, ne. Pa sad kad će... To barem jedan hit. Pa meni je nešto odbili. Ono... Kada straniš... Makar šta je kad ide? Pa dobro. U sred zime što pravila. Pa idem, pa šta? Pa tu ispod ćebe. Samo stavio par. Koja je bre ona? Sok? Sok ti dao frižider. Imam rezervnu Coca-Cola tu za svaki slučaj ispod ćebe. To meč ovo pobedili smo. I ljudi moji pobedili smo. Ja opet 2 na 2 challenge. Dobro, izađi iz moje sobe. Legendary Arena, Arena 12. Bože, koja je isso? O ne. Skinuli smo im jedan tavergu, u stvari nismo. Evo pekice. I skinuli smo jedan taver, to... Sada nisam, imaju 2 zmaja. Mi še ubacimo ovo i ovo. Princ. Joj, ne. Oj. Čekaj, ja da bacim nešto, neću. Jo, šta sam ja uradio? Aj, Bože, me se čekao. Slučajno sam isključio kompjuter. Bože. Mislim, ja kompjuter, laptop. Skinuo si nam tower. Jo, ljudi. Možda i 3 krone. Možda i ne. Minions. Što nemam interneta? Šta je ovo, nemam interneta, bre, što mi ne radi? Gotovo je, ovo je 3 crown 100%. Ako ovo nije 3 crown, ja vam dam šifru s Facebooka. I mail. Ali nije 3 crown. Hit izlazi. Otvorimo crown chest. I ništa ljudi.
Čekajte, izađemo pa da se javim. I čao svima, ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu, to je možda sutra. Like, share, subscribe. Ćao!